i profilate lauto i pa nete mrtve. A to samo ako ste baker boss, onda se može vam to desiti. Hajde! Zalipimo zagru. Šut, ne, ne, ne! Ja se može pucat kroz ovu rupu. Ne, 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 moj jedu put. Hey, we can fuck little mama, I can lip lock. We just bring 100 on some new socks. I posljima ljudi, Bucket the Boss ovdje na Dansovom kanalu, danas ćemo da dobijemo mini pokidamo dus. Uživaj! Al, naravno ti to tako, danas ćemo da pokidamo kad će nas oni razvaliti sve jedno. Evo njegov Instagram na ekranu i moj također. Oooo, ja rane, nemoj, ne mu vjerovat. YouTuber me reklamira. E, ti si propao za razliku od mene. Ja biram, ja biram. Ja biram. Idu likovi hoteli, ima lik bolji drop nego ja, ja mislim. Nema vezi. Jesi rekao da ćemo pokidati jer ja zvali gdje? Ne ide u hotel bot je, ne ide u hotel bot je. Botino glupa. Pa idemo ga ubiti ovdje. Pa idem. Pa ja ću ovdje da se luta i onda idemo na njih. Mrtav je. Mrtav je, ubio sam ga. Lažeš, vidim ja čega. Lik me puca sa kilometra. Gotov, jedan. Jedan vidim. A evo ti pištolj ako ti šta pomože. Dobro, evo da ću pampu iz ovog testa. Ako ću malo nešto. Ako hoćeš SMG, ja to ti ga u hotelu. Čekam. Evo, donijet ću ti Big Shield. Evo imam pump. Tako da... Čekaj, samo da nađem mini iz ovog testa. Malo je palo. Že malo je palo, pa jes da bi ili nisam? Kako će malo palo? Malo će neko, koliko je palo. Ok, vidim. Evo ti ovdje... Ah, fijal, ne isti ova. Evo ti mini. Sad smo full. Dođi. Evo sekunda, evo sekunda. E, lik pliva. Čujem ga. Ja rašam lika. Gdje pokupi budalo ovo? Sad ću hajbam. Jedan knockdown. Jedan mrtav. Evo ti nam... Eno ti tam, pobacao si mi. Evo ti dokaz da je Gult super bolji skin, vidiš koliko likova ima. Znaš, oni... Nema toliko likova Gult supera. Ja vidiš da ima. Vidim da sam im pobacao. A, joj, jesi pametan. Klip se zove Kako Winat Game. Kako to se zove Winat Game? Aha. Znači, gledate sve tim, idete u zonu, kupe već zona ovdje. Znači... A kad idete ovako naići na neke likove? Likove, likove. Nemoj, zada ja kažem ne pucaj on. Ajde. Jesi mi što skinu? Srušio sam im sad. Srušio sam im. Obam je bolj. Dance, znaš koliko slo... Ne, ne, Dance, buildaj, buildaj! Znam, vidim ga tamo. Dance, buildaj. Baj, joo. Buildaj! 45, headshot na desnom. Oče, ovaj, gdje je video nas ubio? Rašaj, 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 rašaj. Popij mi... I rašaj. Samo sprejaj, sprejaj. Ovaj, mislim da je si. Bijel, bijel. Vidio nam. Jedan oka, jedan oka. Dead. Aj, šut sam. Bravo, Dance, dobro. Eks, ovako ljudi vinate gim. E, ovako se znači vina, iako mi nećemo. Da, ima na jednom, puhni jednom. Pa nemam, ni za sebi. Imam ti big pot, ako hoću. Daj, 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 daj. Da, ima na jednom, pa... Pa nemam, stani. Da, zajedno. Evo, palio. Vrat ćemo svi, nemoj, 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 nemoj ga, trebaš, nemoj. A ponesi. Hajde, hajde sad, hajde sad. Nemam. Imaš mini. Jesi, jesi. Evo, evo. Moj odbog.
To te pogodi. Ajde, pogodio sam. Ne, nemoj. A pogodio sam te. Znači ovako ljudi, skočite na launchpad i pratite svog teama. I prokolate launchpad i padnete mrtvi. A to samo ako ste baker boss, onda se može vam to desiti. Ajde! Ali pošto vjerovatno niko nije tako lud, mislim, potrešit ćete lud. Jel' tako? Oj, znaš kako ima mata? 600. Ja imam 70, 90, 70. Ah, drage. Znači, ako imate ovakvog teammatea koji vam daje materijale, vi uopće ne trebate da farmate. Ne, nisam to. On farma za vas. Ali ako najde lik, vi ako ga pokušate ubiti... Zato što sam uzela tvojeg lika koji ti ubio, uzela sam materijale i tako... A tako znači. Tako ćemo. Stan se. Lik! Stani se, naš kukus daleko. Lik! Stani se, naš kukus daleko. Daj bala pomaži. Jel lik? Jes! Jel lik? Gdje je? Evo. Helikopter. Gdje sad? Jes ga hitio makar? Jesam. Stani se, ne idi gore. Lik me puca. Misliš? Ne mislim, ne znam. Ne skloniš se! A gdje? Šta tako? Dan se, hajde ti dođi kod mene, hajde ti dođi kod mene. A? Požur, Dan se srušće ti launchpad. Pa ja sam profilo launchpad. Sruši ga! Srušio sam launchpad, tako se igra. Tako si? Moj kolesa! A, znaš... Ono kako je Ghoul Trooper najgori skin. Ko što ti kažeš? Najgori, ja. Da. E, vidiš koliko ljudi ima Ghoul Trooper? Ne, dan se! Ona trojica, ja i ova trojica. Jesi vidio, u jednom gejmu... Dan se putajte! Jo, majko! Dan se putajte! Jedan mrtav, jedan mrtav! Dobro! Lik tamo, Dan se, lik tamo, ogradi se, ogradi se, ogradi se, ima snajper. Da, ti si jednu gubio je, bravo. Ne, ima još jedan. Ima još dvojica. Šuti, gledam. Pogodio se jednog u zraku, tako je tamo. Tako, Dan se, nemoj, molim te, vista. Koliko imate, ona, imaš metaka za, ja. 76. Iza tebe, evo ti. Hvala. Ali ti ima ovih metaka, imao si. Šuti, šuti, nemoj pikat, ne pikat. 20, 40, uuu, si. Pa si me da sad. Šuti, samo stoji, samo nemoj tu rada, Ante, neko ima snajper. Koji AR imaš? A zeleni. Ja. Smorčide sa zelenim jarom. Stoji, šuti, dobro. Šuti, sam stoji ovaj helikoptera. Dan se. Moramo smo ovdje, zalijepimo zadnje. Šuti, ne. Dan se, može nas rašistiti ovim helikopterom. Sad mi samo čekamo, ovako gledamo odavde. Ništa ne vidimo. Ište, idemo za ovom dođvam. Da. Ajde. Još ovdje, idemo ovako, rotacija, rotacija. Snajpera ne kaže, rotacija, snajpera. Ne, sam skači glava ovako, lijevo, desno. Da. Snajpera, vidim tebi rotacija. Šuti, ovdje idemo, ovdje vidimo. Vidiš ovu cestu, da tu ćemo mi. Kakva cesta po livadi hoda? Nikoli bar. Na, šuti. Samo skači, ako nas krenu pucat odmah. Uvam, uvam. Ne treba ti ti dani, ti se... Isto, dođu. Dan se, dođu vam. Eto me! Uđi, uđi. E, nemoj biti u istom boksu. Vrat se s te strane, Dan se. Ne. A jesi dosta, ne mogu, ne. Vrat se. Nemoj. Dan se, nemoj, molim te, hoću vina. Nemoj. Hoću i ja, znaš. Mislim da je laser koji samo laser.
Jesam, šta sad? Aj, imamo iste pikekse. Koga briga? Jes može puca kroz ovu rupu malo? Ne. Ali kroz rupu, vidi rupe. Ja idem kroz tebe, ja idem kroz tebe. Gdje ćeš? Stani. Samo čekaj ovdje i sad ovdje radimo ovo. Pazi. Uči sad, samo stojiš ovdje i čekamo priliku za plina. Daš. Dance, nemoj rašat. Dva na jedan. Ko raša, ja čaj pijem. Dva na jedan. Jesi li? Jesam. Ne tuda! Ugozamo. Odamo. Šuti. Voda. Ovo je voda, Dance. Ti, šuti. Dođi, Dance. Šuti. Šuti, hoću da vam da uzim. Dani se, molim te, nemoj. A želim drop. Dani se, neću da sam, Dođi samo, zato ne bi nas gameove. Nije, evo drop. Bar vas, Dani se, molim te, dođi. Tani. Čovjek, stvar madu ti je skriti. Imam roket launcher. Idu na mene. Što idu ja? Idu i na mene. Dao da. Dani se. Ima nokan jedan. Bro, ubio nekoga. A, sve sam mu skinuo. Sad će ga revivat. Revive ga. Mrtav. Ja ću mu hit. Lonče. Imam roket lonče. Ne. Nije nam roket. Aj, sve sam uskinuo skoro, znaš koliko je ovo. Pazi. Jedan na jedan dan. Moraš. Jel to ono uzio tvoj roket? Mislim da jes. Dance. E, znaš tam? Dance. Imao sam hit. Ja, tri, ajde. Ajde. Tako vam se ljudi vi na game. Ako su želi ostati like, ja mislim da mi hit ne zodio.